за нови сад. Време е за нови сад. Тук де Дунав тече, ту ће увек бити среће за такве људе ко што сте ви. Poštovanje, dobar dan. Ja sam Slavko Matić, frontman grupe Zbogom Bruce Lee i kulturni poslenik opšte prakse. Kada pogledamo umetnika na sceni i kad vidimo kako se on kreće, ponaša, zamišljamo da on takav i u privatnom životu. Pa koliko se razlikuje i koliko je sličan Slavko na sceni i Slavko kod kuće sa porodicom ili prijateljima? Pa nije, verovatno privatno nisam tako, da kažem, žovijalan i zabavan, što bi neki rekli, drugi bi rekli dosadan, jer skupljaš energiju. Tako da u tim nekim, u četiri zida više volim da nešto budem osamljen ili da kao čitav i skupljam snagu. Što bi se reklo, tvoj alter ego? Pa recimo da, da. Znači to u neku ruku su dva čoveka, da. Što mislim da je okej. Okay. Da, pa mnogi baš kažu kao da su totalno suprotnosti u smislu kao to je scena, to zahteva aktivnost i držanje pažnje ljudi, a kod kuće kao knjiga. Evo, otprilike ovo je sad, ovo van scene ovako, evo ovo. Odlično, znači pogodili smo senzibilitet. A kada govorimo o trajanju, odnosno da li je teže steći ime, popularnost u tom smislu, znači da kao postojim, ili je teže održati kvalitet? Pa znaš, ja popularnost, uopšte, to je sad jedna kategorija za koju ja više uopšte ne mogu da je definišem. Pošto imaš Andy Warhol je davno rekao da će u budućnosti svako biti popularan 5 minuta i to se ostvaruje. Znači, mi doživljavamo ljude koji su po tim nekim gledanjima i ne znam nija lajkovima za kratko vreme popularniji nego što smo mi ikad bili. Ali opet oni brzo i nestanu, pa se pojave drugi isti takvi, znaš. A mi negde tu neku našu malu, lokalnu i malu širu popularnost, evo, na neki način uspevamo da održimo već 30 godina. Da. A, na primer, pošto, sudeći po nazivu benda, da li imaš neke sličnosti sa Bruce Lee-em? Pa on je bio mnogo veća faca od mene. Ja sam ga, jedino što sam ja za sad uspeo, to je da ga nadživim. Pošto je on u nekim ranim 30-ima napustio ovaj svet. Ali jeste, znaš kako, mi smo kao bend zabavan, šaljiv i tako dalje i nama je prvobitna ideja bila da ime bude takvo. Tek nakon toga, pošto su ljudi pitali kao šta znači to ime, onda smo mi naknadno smislili odgovor koji ima smisla. Zbogom Bruce Lee bio simbol našeg djetinjstva. Ja čak volim da se zezam da se ja možda njegova kao sledeća inkarnacija, pošto u godini kad je on umro, a to je 73. sam se ja rodio. Tako da on je bio simbol našeg djetinjstva i Zbogom Bruce Lee bi onda mogla znači Zbogom djetinjstvo. Kao upraštanje. Jer cela, da kažem, ideologija benda je onako prilično infantilna. Ja sam i vaspitač po struci. I evo sad sedimo na ovoj plahti gde je Harry Potter, što meni izuzetno mi se dopada. Tako da to je to negdje. Znači, film Bruce Lee je... detinjstva. Da, Bruce Lee je asocijacija na detinjstvo, a u isto vreme Bruce Lee je bio jedan, kako kažem, jedna renesansna ličnost. Mi ga znamo kao junaka ovih borilačkih veština i filmova, ali on je bio i recimo prvak u Ča-ča-ča plesu Hong Konga kad je imao 18 godina, završio filozofiju. Napravio svoju potpuno novu veštinu, borilačku, ali i filozofsku, bio pesnik, tako da nekako, kako kažem, tu su neke sličnosti između nas i njega. A kad već govoriš o profesiji, jednom si rekao da je muzika tvoj hobi, a šta je onda tvoja profesija? Pa pazi, na ovo tvoje pitanje sam delimično odgovorio i u prethodnom. Znači, šta je Bruce Lee bio zapravo, znaš, tako nekako, zato sam, kad sam se najavljivao, sam rekao kulturni poslanik opšte prakse. Ne zadovoljava me samo jedna stvar, a opet ne postoji ni jedna stvar u kojoj sam baš sjajan, nego sam, recimo, da kažem, vrlo dobar u gomili malih drugih stvari. Znači, bavim se izdavaštvom, radim u Pokrajinskom sekretarijatu za kulturu već 20 godina, tu radim na poslovima međuregionalne saradnje, imam tu sreću da mi posao nije uvijek isti.
nego sam za 20 godina radio razne vrste ovaj, saradnje sa ovaj, da kažem, ovaj, ljudima, institucijama iz okruženja, što je svaki put drugačije. Eto, tu je bend, tu je to izdavaštvo, imam li par nekih knjiga, ovaj, pesama i tako dalje. Pišem za neke časopise i portale, trudim se da se zabavljam i to je to. Da, pa evo, na osnovu svega što si rekao, sigurno je zabavno biti u tvom društvu. Hvala ti. Osjeti se sad ova topla atmosfera. Da. Da. E sad, pošto uglavnom ljudi kada govorimo o nekim najintenzivnijim emocijama, uglavnom to su asocijacije na srednju školu ili možda nekome fakultetske dane. Kakve su tada bile svirke i gde su bile svirke koje ono, su budile baš takve emocije? Što kaže, ono, krenimo od početka. Ovaj, baš evo, kad ste pitali gde da se u Novom Sadu ovaj, nađemo, ja sam ovaj, blago insistirao da to bude na novom naselju, Zlobnici bi rekli Bistrici. Ovaj, i to je tačno, baš mi je drago da smo našli hlad na ovaj topli ovaj, julski dan, pretopli julski dan, našli smo hlad upravo u mom dvorištu. To je ulica Seljačkih Buna 43, evo gledamo otprilike i ovaj, tu moju terasu i moj prozor moje dečje sobe. Na kojoj dalje vidim da stoji ovaj, napisano OJ sprejom, što sam ja napisao svojevremeno. Ovaj, drago mi je da vremene briše stvari, ali neke briše malo teže. Tako mi je drago da smo tu. To je, znači, ovdje sam novo naselje, deo grada u kome ja sad već, ovaj, pošto sam ovaj, star i sredovečan, ovaj, sam zapravo živio manji deo života, ali najvažniji. To je, znači, osnovna škola, srednja škola i početak fakulteta. Tako da ono što bi rekli, prva iskustva, prva radosti, tuge, ovaj, prve ljubavi, pa čak i prve, ovaj, prvi susreti s muzikom i bendovima su sve bili ovdje. Znači u krugu od, ako zabodemo ovdje Šestar u Harry Potterovo oko, onda je tu recimo krug od 200 metara se zapravo sve dešavalo važno. Da. I tu si verovatno ovaj, stvarao neke svoje ideje za budućnost. Svakako. Da. Znači, gledao sam kroz taj prozor moje sobe radne i gledao sam tu. Tu je preko puta bila jedna devojčica u kojoj smo svi bili zaljubljeni, pa mi je ona bila inspiracija. Nije bilo ovako, ovaj, da kažem, šumovito, mada je sad lepše, nego su to bila mala drveća. Mi smo čak ovdje mogli i fudbal da igramo i onda smo gledali tako kako tu ljudi prolaze. Ja gledam, dobijem inspiraciju, prve pesme. Zanimljivo je kako Bend je to... nastao još dok sam živeo ovdje, tako da i to je, da kažem, važno. Čak smo vežbali tu u jednom ovaj, atomskom skloništu, u ovom Šonsiju ili Šarengradu, ovaj, tu je bilo atomsko sklonište, tu nam je bila jedna od prvih mesta za probe. Da, zanimljivo je kako to devojčice u takvom ranom uzrastu mogu da inspirišu. Inspirišu dečake, no. Ali zapravo nesvesno to radi. Da, nisu ništa, oni krije, nismo krivi, ali da, definitivno inspirišu. Da, ovaj, ja bih voljela da te pitam vezano za trenutno tvoju grupu, odnosno, da li postoji osoba s kom bi voleo da uradiš neki duet koji do sad nisi ili da imaš neki zajednički nastup? Mislim, ima ih dosta, ono, u stvari, što da ne znaš, to je, ovaj, da kažem, jedna lista ovaj, koja nema kraja. Ali smo imali već ta iskustva, znači radili smo sa ovaj, Nikolom Pejakovićem Koljom, našim poznatim glumcem i kantautorom, znači s njim smo radili dve pesme. Ovaj, to je pesma Kokainka i Blowjob. Ovaj, tako da ova prva je i, da kažem, onako hit. Tako da ta saradnja nam je bila izuzetno ovaj, dobra. Radili smo s pokojnim Peđom Ranešećem, koji je također ovaj, simbol Novog Sada, znači on je bio producent drugog albuma i učestvovao na nekim od naših snimaka. Radili smo sa Bobom Kneževićem, on je ovaj poznati trash kantautor iz Zagreba, odnosno Sinja. Tako da, kako kažem, imali smo saradnje. Znači, čak smo i nastupili, mislim, zajedno na Bini smo nastupali sa ovaj, gotovo svim aktualnim, ovaj, da kažem, predstavnicima srpske i ex-jugoslovenske scene. Ja su ovako, ako tražiš neko ime baš s kojim bi voleo, čak smo i sa Rambom sarađivali na neki drugi način, ali evo, recimo, sa Rambom uvijek. I tako. Da. Ima ih. Ovaj, to se, znači... On učestvuje u našem filmu, recimo, koji isto bi trebalo ove godine se pojavi, pošto je ove godine 30 godina benda. Da. Što se tiče Ramba, šta god da uradi, to stvarno izaziva veliku pažnju. Da. On je, da kažem, stariji brat neke inspiracije, ali... Da. On nas je ohrabrio da budemo ludi, pozitivni. Tako je.
Inače, bilo je raznih perioda izazovnih tokom prethodnih decenija, a posebno 90-ih. Da li si ikad razmišljao da odeš iz Novog Sada i kažeš zbogom Novi Sade? Pa znaš kako, nisam nikad razmišljao zapravo da odem skroz. Ali ima par momenata za kojima, ono što kaže, ne treba žaliti za propuštenim prilikama u prošlosti, ali recimo ima par momenata koje sam možda mogao da drugačije organizujem. Naime, kad smo bili četvrti srednje, onda je bilo popularno da se ide u Ameriku, ono na godinu dana, kao razmena nešto, pa završiš tamo. Međutim, ja sam tad zaljubio, imao sam tad kao neka prva ozbiljna ovako, kao i duža veza i ja zbog nje nisam otišao. Naravno da sam znao da će se to završiti kao i sve ljubavi što se završe, ja bi otišao te godine u Ameriku, vratio bi se u Novi Sad, znači to ne bi ga napustio, ali mislim da bi mi to bilo korisno tada da sam tamo pravo godinu dana, ne ovde, jer se ovde već zahuktavalo ono sve bez veze što je bilo. Tamo bi, kako kažem, ranije bi se osamostalio i taj engleski koji, mislim, govorim danas, ali recimo vrlo dobro, vjerovatno bi ga sad govorio odlično. Tako da to i dve godine kasnije, znači kad smo počeli da studiramo, onda je baš krenuo rat, regrutacija, sve, i sad jedan deo moje ekipe je pobjegao u inostranstvo. A mi koji smo ostali, a nismo hteli da idemo ne u vojsku, nego u rat, smo glumili budale, što nije bilo lako. Ali recimo, to mi je možda žao što tu jednu godinu gde sam upisao neka prava koja sam posle napustio, da se nisam u tome našao, možda bolje da sam proveo sa ekipom u Amsterdamu. Onako, pankerski, skvotirajući, živeći zajedno i tako. Opet bi se, ja kažem, vratio u Novi Sad, ali nije bilo potrebe da ga zapravo napuštam, ali mi je možda žao i te godine, što možda nisam u Amsterdamu proveo, i to je to. Živeo sam 6 mjeseci u Engleskoj, kasnije, krajem 90-ih, što mi je bilo jako lepo iskustvo. I tako, imam dvojno državljanstvo, mađarsko-srpsko, pa idemo često, pošto majka mi je bila Mađarica, tako da sam ja pravi Vojvođanin, pola-pola, idem često tamo, u tome kao Budimpešta, neki drugi dom. Tako da, što kaže, volim da odem i često odem, ali ipak Novi Sad. Novi Sad je tvoja baza. Jeste. Pa da, u suštini, shvatimo koliko volimo svoje rodno mesto, baš onda kada odlazimo, onda mu se vraćamo, shvatimo koliko nam je srce tu, ne možemo da pobegnemo od tog mesta, dakle smo. Kakvo god da je mesto, a mislim sva mesta su slična, nije sad nešto, sad bolje od ostalih, ali jednostavno tu si. Evo, baš na ovom naselju gde, evo sad što kaže, pričam s tobom, a suza mi kreće. Tako da, znaš, kad te vezaju neke stvari, naročito stvari koje nisu ružne, onda zauvek ostaneš u svom selu, gradu ili šta god. A posebno ako si lokal patriota, onaj najuži mogući kao što je zvezano za novo naselje. Da, to se možemo zezati, pošto smo mi, kad smo ovde odrastali, onda je zapravo jedini deo grada koji nam je parirao u tom nekom smislu. Ovo je bilo novo, sveže, znaš, tu smo na neki način bili povlašćeni. Znači, jedini koji je parirao u tom smislu to je bio Liman. I onda je bio taj antagonizam između Limana i novog naselja. Naravno, to je danas jako smešno, ali tada je to bilo onako... Vrlo ozbiljno. Ozbiljno, oni su uvek bili za koplje ispred, nažalost, zato što su bili... Znači, lokacija mi je bila bolja, ono Dunav centar bliže. Onda mesto koje nam je bilo omiljeno u to vreme, to je bio Mašinac, je bio na Limanu. Žuta kuća i šta ja znam, i onda na neki način smo mi uvek bili malo frustrirani jer smo gubili tu bitku. Ali danas kad pogledaš, mislim da smo mi bolje završili. A kako ne, pa svi znamo da gde god da odeš, svi koji su izvan grada zapravo su oni koji su u prednosti jer imaju prirodu oko sebe. Ima i toga. Mislim, ja sam sad u centru centra, tako da sam ja izdao novo naselje, ali nema veze, uvek se rado ovdje vratu. E, ali kad pomeš kod toga, Tako da, izvini samo, molim te, pošto je oko lokal patriotizma bilo, znači, ako pričamo o lokal patriotizmu, novo naselje. Da. Novi Sad, nisam ja lokal patriota. Ja, kako kažem, prosto je meni dobro u Novom Sadu. Ali ne bi ja sad tu nešto veličao, tu celu priču. Da. Ili što bi rekli, Novi Sad mi je dao
i uzeo koliko ja njemu, eto, lepo, smišljeno. Da, da, to je onako, znači, egal živite, smo. Živite u nekoj simbiozi. Egal smo, nije niko nikom dužan, a ovaj, to je to. Ali baš kad pričamo o tom rivalitetu Novo naselje Liman, među ovim našim licima grada ipak ima malo više Limanaca, pa su blagoj prednosti. Šta kažeš na to? Pa malo se potrudite, znaš, iskopajte i Novo naseljčane, ja vam mogu preporučiti bar 10. Evo, ako išta, ja sam s Novog naselja, snimateljka je sa Novog naselja, ti si, tu smo, za sad smo u prednosti. Sad sam iznervirala, čep mi je negde ispune, mogu da ga nađem, evo, našao sam ga, dobro. Nećemo onda te teške teme. Nećemo, samo lake teme. Da, pa ništa, eto, još bi te nešto za sami kraj pitala, eto, od svih mogućih. Već gotovo. Zamisli, vreme ide ko ludo. Ja sam mislila, sad smo tek počeli. Evo, dakle, od svih mogućih pesama, stihova, gde se ti pronalaziš i šta je ono što kažeš da je to ono tvoje što te najviše opisuje? Pa to je teško, to su odgovori na koje ne, ceo život tragaš za tim odgovorima i na kraju ni ne dođeš do odgovora. To kad pričaš o samom sebi, to je onako, kako kažem, mislim da ljudi treba više da budu, da se manje bave sobom, znaš, da se bave više jedni drugima, znaš, mislim da nam to fali. Jer sad ja, okej, sve to stoji, ali, znaš, dajmo negde, Če da budemo malo manje egocentrični. Pa da, i onda se ljudi, da, a jesmo svi, naročno umetnici, to je najgora vrsta ljudi u smislu egocentrizma. Jer i ne može drugačije, znaš, ti moraš stvarno duboko da uroniš u sebe, da bi izvukao iz sebe ono što ti je stiglo od gore, a onda u jednom momentu skreneš i misliš da si ti nešto jako bitan. Tako da umetnici su vrlo, vrlo zeznuti. Tako da ja ne volim sebe, ja baš mi se sviđa ono kulturni poslanik, nisam naš umetnik, to je suviše teška konstatacija. Evo da kažem jedino da, tu su neke obljetnice, znači 20 godine što radim na tom poslu koji sam spomenuo, 30 godine benda, to bi iskoristio ovo vreme što ste mi dali da kažem, da, znači 30 godine slavimo ove godine. Ja se nadam, sad gitarista da mi slomio, imali smo jako dobru svirku na Blockstock koji je slomio nogu na bini. Starije ljudi ne treba skaču, tako da tu smo sad malo hendikepirani, jedno dva meseca ćemo biti van igre. Ali ćemo, na jesen spremamo neku frku koju još nismo definisali, znači slavit ćemo 3 decenije, negde u gradu. Bit ćete sigurno obavešteni, spremamo novi album, spremamo film dokumentarno, igrani koji će da to obeleži. Tako da, eto, što kažem, koristim u priliku da to izreklamiram. I treba. Hvala. Hvala tebi na razgovoru. Bilo je kratko, ali slatko. Pa da.